znate da je ovaj uredba vlade o proglašenju vanrednog stanja stupila na snagu ovog meseca i prema tome onog trenutka kada se bude bila završila, to jest bude okončalo vanredno stanje, i istog dana ili narednog dana će se svi konkursi pustiti u realizaciju. Znači, svi oni koji su se zatekli i kojima su sad istekli ugovori, recimo ljudima koji rade na dva mjeseca ili ne znam, neki određeni rok, oni svi produžavaju da rade kao da im ugovori važe. Ako su vam istekli lične karte i dokumenta, isto važe sve do zadnjeg, da se razumijem. Ako imate uputu lekara, ne znam, isto će važiti i tad kad se bude završilo vanredno stanje. Tako znači i sa konkursima. Da se ne stvara panika i problematika oko toga, i tu je stvar čista, jednostavna, jasna, radne potvrde su odradile svoj posao, Komisija Vlade Republike Srbije također, tu stojimo svi čista obraza, to su timovi i ekipe koje su brojale po 10-11 članova, predstavnici sindikata, predstavnici aktiva direktora, predstavnici školske uprave, tako da jednostavno je tu urađeno onako kako je i propisano. I nema brige ni za jednog kandidata koji će pristupiti u konkursu kad bude bila završena vanredna situacija.